Deixa eu esperar. Sníves. Na primjer, da ću da snimim tebi drugače, pa će se isključiti zvuk. Poslaćeš mi. Jevi ga, nek čuje šta pričamo o tomu što snima se sad. Pa ćemo, sad sam namjerno pokazao koliko ti novca imaš, kao, pa sam ušao ovdje na spin ovaj, kao da možeš da vrtiš, da zaradiš još, pa ću da uđem u igri. Ali to čuo sam što ti pričaš? Da. Aha, ali to ćemo da isečemo, razumeš? Aha. Ali to ćeš mi pošalješ na Viber pa će na kompu da se... Ma nema bre sad to ubacim tako se glasim, može... baš mi briga. Da, ubacim briga. Važno se vidi da se zarađuje. Da se vidi da je realna igra. Ti ćeš da uđeš u neku igru gde možeš najbrže za najkraće vreme bilo šta da zaradiš. Pa dobro, ja mogu da pokažem moje Visa kartice da su realne. Pokazat ćeš i to, ali posle ovoga, kad se ovo završi spin, ti uzmi, pokaži Visa karticu da je realna, pa uđi u neku igru koja će najbrže da ti da bilo šta novo. Ma ja sam namjerno sa stavom o tome pričala, da se čuje. Razumeš, no, nije važno. To se sve čuje, evo sad ovo završava se. Evo, sad uđi ti brzo u neku igru posle ovoga gdje se najviše zarazi. To pokaži da može se preki. Ja sam ovdje dosta zaradila na ovoj igrici. Zašto? Pa nekako ja ću najviše ti da bilo šta i... Ja sam tu već na 1200 nekom nivou, ja to hoću da kažem sad, da li će najbrže da se nešto dobije, evo, na 1357 nivou sam. Eto, uđi, odigraj, 15-20 sekundi i za... Ovdje je samo slaganje boja, čaša, ništa. Brzo se igra i brzo se dobijaju poeni. Eto je ovdje sad ime to da vam doda 500 kojina, to mora. Sam ne dali ispod, a jeste ispod. I već smo prešli nivo, eto ga, ovdje možda duplo, no thanks, i već je sljedeći nivo. I tako da 1500 to dobija se pare. Sad izlaziš kako? Vrati se u riči. Ovako. Što sad neće se tako se raditi? Evo sve novce koje sam ja dobila. Ne da prebaciš. Kako pokazuješ, gdje ti ono drago? Evo da je puna Visa kartica. A, to mi je na mail. Ne, to je to.